Počeo sam sa treniranjem u Nišu, pošto sam ja inače iz Niša. Ovde živim nekih 7-8 godina. Bio sam drugi u državi 2006. godine, juniorski vicešampion Srbije i Crne Gore, tad je bila Crna Gora. A na ideju sam došao jer sam pravio dugu pauzu i onda nije bilo neke velike svrhe da se ja vratim mom takmičenju, pa sam rešio da prenesem svoje znanje mališanima koji mogu da ostvare veće rezultate. Ja znam oni koji jednom dođu u Kruševac, više ne odlaze. A kažete, biste isključio zbog džuda došli ili je nešto sasvim drugo pitanje? Ne, ja sam se oženio i ovde imam dvoje mališana. Nisam došao zbog džuda, ali je džudo došao među vremenu. I dobro, ova grupa devojčice, dečaka koje vidimo, da li je to sve što ovaj džudo, ova sekcija ima ili imate još? Ne, imamo još takmičara, oni će umeđu vremenu stići. Imamo nekih 25 do 30 članova. Naravno, širimo se polako, jer još uvek smo mladi, to je malo više od godinu dana vežbamo. Tako da očekujemo još prijava u budući. Za tu godinu dana i nešto više koliko vežbate, jesu li takmičari bili na nekim takmičenjima i ako jesu, kakve ste rezultate beležili? Pa za sada najbolje takmičenje koje smo imali je bilo u Nišu, to je bio Kup Niške banje. To je bio međunarodni turnir, bili su Rumuni, Bugari i Makedonci. Mi smo proglašeni za najbolju ekipu na sveukupnom plasmanu, uzeli smo pehar i imamo, u našu sekciju je stiglo 4 medalje, 3 bronzane i 1 zlatna. To je ono što, da kažem, mogu da izdvojim kao najbolje za sad. A recite mi, da li ste zadovoljni statusom sekcije judo kluba Niš ovde u Kruševcu, kad je ovaj grad u pitanju? Pa, u suštini, mi još uvek nemamo nikakav status ovde u gradu, što i nije strano za sad. Što se finansija tiče, znači sve smo na samofinansiranju. Jedino za taj turnir koji smo posetili u Nišu mogu da se zahvalim specijalnoj bolnici Ribarska banja i doktoru Katančeviću, koji nam je omogućio da to takmičenje ne platimo, znači oni su nas finansirali. To je, znači, da kažem, jedno veliko hvala za njega i to je neki početak naš ovde, a sad vidjet ćemo kasnije da li će biti još nekih prihoda, mogućnosti da odemo još negde dalje i da posetimo neke lepše i veće takmičenje. Šta ovim vašim đacima, da tako kažem, predstoji u skorije vreme od takmičenja? Pa evo, recimo, u subotu planiramo sa dva takmičara da idemo na prvenstvo Centralne Srbije za seniore. Znači, učestvovaće Todorović Marko i Stevanović Dragana. To je u planu, znači sad za nekoliko dana idemo tamo, pa ćemo vidjeti šta nas čeka. Možemo da čujemo Marka i Draganu sada? Naravno. Dragana, recite mi, koliko se vi dugo bavite džudom, kako ste počeli i zašto baš džudom? Pa eto, pukim slučajem sam upisala svoje dva sina ovde. To znači, čekajte, majka i dva sina u džudu. Znači, gledala sam njih kako treniraju i onda od uvek su me privlačili ti borilački sportovi, ali eto, pružila mi se prilika da i ja počnem i razgovarala sam sa trenerom koji mi je rekao da ima starija grupa i ja sam se ubacila. Čekajte samo da pitam, Bojana, onako uzgleda, je li to jedinstven slučaj što se samo kluba tiče? Imamo još jednog roditelja sa dva mališana koji vežba, on će umeđu vremenu stići, on je još i stariji od Dragane. I to uopšte nije strano, znači kako bi rekli u džudovu, može da se vežba od 7 do 77 i da se počne od 7 do 77, tako da nikakav problem godine ne predstavljaju. Doduše, Dragana vežba kao profesionalni takmičar, a taj član koji će uskoro stići, on je samo amaterski kod nas, ali svakako vežba sve isto kao i ostali. E, fino, Dragana, sami recite, jeste nešto postigli do sad kad je džudo u pitanju? Pa možda ne ovako, ali očekujem. To će vreme pokaže, vidjet ćemo. Ne mogu da tvrdim sad nešto dok se ne pojavim i ne iskažem snagu, pošto u ovim slučajem bi pozvala devojke, curice da dođu malo, da probaju, da vide kako je to. Šta je.
Kako glasi recept, kažete mi, da momak vaše kova i svi drugi, naravno vaši vršnjaci, budu dobri džudisti? Pa ne znam, samo treba da budu uporni. Kolika je ta upornost? Pa ja mislim... Koliko to treba da traje? Pa dugo do kraja. Dok treniraju to. Koliko vi dugo trenirate? Pa ja treniram godinu dana već. Godinu dana treniram i nadam se da ću da budem bolji uskoro. Kaži mi ime i prezime. David Stevanović. A ti kako se zoveš? David Stevanović. I kažete mi, kako dođeš to? Je li vas majka doveli ili ste vi majku doveli? Mi smo majku doveli. Mi. Kako? Jeste ubedili? Jeste bili u prilici da ubeđujete ili ona sama jednostavno prihvatila kad ste vi došli? Meni je taj deo interesantan izuzetno. Mi smo i ubedili. Šta ste joj rekli? Kažete? Da dođe. I? Došla je, je li tako? Jeste vas dvojica bili nekom od takmiče, ti kao, pretpostavljam najmlađi, ima i mlađih tamo tebe. Bio sam na takmičenju. I šta si uradio na tom takmičenju? Jesi osvojio nešto, neku medalju, priznanje, nisi dobro, ti? Bronzanu. Bronzanu medalju. To ti je prva medalja u judu, tako? Gde je to bilo, kaži mi? U Nišu. A na ovom takmičenju, tako? Da. Koliko puta nedeljno vi ovde trenirate? Tri puta. Je to dovoljno, tako? Da. Kako vi izdržavate, kažete mi, one kućne poslove, dva sina, pretpostavljam, znate na koje poslove, mislim, da. U kući, sve šta jedna majka treba da uradi i plus toga džudo? Da bi čovek postigo nešto, nije uvek lako. Znači, postoje tu mnogi momenti kada smo umorni, kada smo nervozni, kada nam nije sve naj, ali opet dođemo, stižemo, neke poslove ostavljamo, pa završavamo kasnije i tako. Luka, kaži mi koliko dugo treniraš ti judo i šta si sve postigao do sada? Godinu dana treniram judo, postigao sam osvojio srednu zlatnu medalju. Gde si osvojio medalju i kako je bilo? Kakva je bila konkurencija tamo gde si ti osvojio medalju? Bila je jaka konkurencija, u Nišu sam osvojio zlatnu medalju. Bilo je to sve u emisiji Sportski dan. Prijatno večer.